koja je nagrada. Na adresu Bele kuće tokom današnjeg popodneva stiglo pismo velikog šefa kojim su zadrugari obavešteni da je pred njima još jedan izazov. Dragi zadrugari, vreme je za igricu koja će biti odražena u sali za fizičko. Svi ćete igrati, svako će vezati šargarepu koja će visiti oko struka i cilj je da se šargarepu ubaci u čašu. Ko pre ubaci šargarepu u čašu, taj je pobedio. Kada vezujete šargarepu, ona treba da visi na leđima tako da je ne vidite, pisali u pismu velikog šefa. Podsjetimo, više navrate veliki šef umeo da iznenadi zadrugare, u sve tri sezone igrice pretvori u vanredno izbacivanje, pa da li će ovoga puta biti isti slučaj ili se samo bore za nagradu, a ne za opstanak, ostaje da vidimo.